Idem a flop. Stizlen Bing. Coco. Hey Bing. Bog Charlie. Bogdan vagyú. Bog Bing. Bog Panda. Come se giuri. Miau! Oh, Bing! E se li dobro, Bing? Da! Ma ne monista. Talent. Iza ugla, tek do vas. Bing se igra s prijateljima danas. Popio sam sok. Gotovo. Nema ga. Vas troje izvodite zanimljive zvižduke sa svojim sokićima. Vidjet može zviždati bez sokića. Kako to radiš, Peđet? O, prvo skupiš usne zajedno, ovako. Zatim duboko udahneš i onda pušeš jako lagano. Hajmo opet. Skupite usne, duboko udahnete i pušite. O, teško je. Da, teško je. Za zviždanje treba puno vježbe. Ti to možeš, Flop? O, mogu, Bing, ali ne dobro kao Peđet. Ona ima pravi talent za to. Što je talent? Talent je posebna stvar koju netko može. Peđet ima talent za zviždanje. A Flop ima talent za sviranje svoje kalimbe. Je li ja imam talent, Flop? Naravno, svi imamo neki talent, Bing. Samo ga trebaš pronaći. Ja imam jedan. Imam talent za puhanje trube. Gledajte. Oh, wow! Moram to probati! I ja! Mislim da nemamo surlovi talent, Pando. Teško je ako nemate surlu. Ja imam talent. Ja mogu ovo. Pozor! Idem probati. I ja! Brže miči noge! Probaj ići u krug! Brže! Moraš okretati! Kako si tako dobro naučio vrtiti se u krug, Pando? Pa ja imam talent! O, ja hoću talent! Ti imaš talent, Bing? Gdje? Kako da znam što je moj talent? Pa, nastavi isprobavati nove stvari i otkrićeš ga. O, znam! Možda je ovo. A, imaš talent za stajanje na jednoj nozi. Gle, moj talent. Ja imam taj talent. Ja. O, dobro, gle, imam i ovaj talent. O, jako dobro. Dobro, imaš talent za bubnjanje po nogama. Imam taj talent. Gledajte. I ja. Svi ste jako talentirani za bubnjanje. O, hoću moj posebni talent. Znam, možda ovo. O, izgleda da imaš talent, Bing, za bla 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 blanje. Izgleda da svi imate talent za blablanje. Da, ali što je moj talent? O, otkrićeš. Pokušaj još nešto, Bing. O, ja mogu ovo. Ok. Eto, ti imaš talent za kolutanje koluta. Kolutanje koluta! Gledajte! Ja isto imam taj talent. I ja. Oh, dobro, imam talent za kolutanje koluta. Gledajte!
Jesi li dobro, Bing? Bing! Oprosti, Bing. Kolutno sam tvoje uho. Jadni Bing. Joj. To mora da je boljelo, Bing. Pando me nagazio. O, nije bilo namjerno. Nisam znao da su tvoje uši tamo. U redu je, Pando. Nisi mislio ništa loše. Jesi li bolje, Bing? Da vidimo. Kakav je to zvuk? Koji zvuk? Taj popkasti zvuk. A, što, ovo? To je to! Pop! Idem probati! Moje uši to ne mogu. Daj da probam. Kako to radiš? Ovako. Bing, pa to je sjajno! Jel to moj talent, Flop? Da, otkrio si svoj talent. Baš dobro, Zeko Bing. Bok, otkrivali smo naše talente. Ali ja nisam mogao naći moj. Pa sam probao puno toga. Pa je Pando napravio kolut na mom uhu. Oh, to je boljelo. Ali dobro je, jer sam našao talent. Imam talent da ušima pikpokam ovako. Svatko ima nešto posebno što može. Samo moraš tražiti dok ne nađeš što je to. Talent, to je Bing fora. Što je tvoj talent?